Nisam prošao ni 5 metara. Ali što izgubi snagu? E pa to mene pita isto. Ovaj wall ride jednostavno previše je... Nije, nego mi ne znamo da uđemo. Ma šta bre ne znamo da uđemo, pa nema ni lep prilaz. Ma ima ga, kak je opasan prilaz. Treba prvo da uđe u prednji točkovi, pošto ovo prednja vuča, i zadnja vuča pozna pomogne. Bugatti Chiron, prednja vuča. Pa ne znam, on je ko zastava. Ljudi, odite večerajte božićnu večeru i dođite, mi će dalje da stojimo ovdje, ne sekirajte se. Nemoj da se sekirate, neće da idemo mi nigde. Slobodno idite, jedite vama, večerajte ko ljudi. Kad se vratite, mi i dalje pokušavamo. 13 minuta već, brate, ovo će da bude gore nego ono sa 9 wall ride, evo pazim šta sam ti rekao. Može za tebe. Ali čovjek, ti shvataš da ti ja isto padamo uvek, šta za mene? Ne, padamo isto, ali mene sve ne... duže i duže drži. Ali uopšte ne pokazuješ nagone ka perfekciji. Ali, to treba da uđemo štos? Ali, ti već 15 minuta ulazi u štos. Pa jevi ga, to je zajebana, zašto se zove zajebana trka? Pa ne zove se, zove se impossible, nemoguće. A mamu mu jebem kad je napravio u pičku da mu ja njemu jebem, baš, to je napravio takvu trku. Impossible. A, eksplodiralo ovo! Ovo mi se još nije desio kanister da pukne. E, ali taj kanister je za to trebao da pukne, ej! Sad preko njega letim direkt... O jebem. Jebi. Nemoj da var. Simić, hvala ti na 30 eliksir. Brate, neće mi to ti, čekaj. Eee! E, pa ja, znaš šta sam sada zagravio, skroz gore. Me jebeš? Da. Ti si malo dete za mene. E, me zajebaš? Malo dete za mene. Nisi mi ni crno ispod nokta. Gde ćeš tamo? Ne idi da završavaš trku. Gde ćeš tamo? Vraćaj se nazad. Kad si pička, e. A nemoj da ideš, pa što si pička ništa ko da završiš? Nemoj! Pa nemoj si pička, što ideš? Nemoj! Imala ova neka. Ne! Ne mogu ti je! Pičko je da je spala, serem ti se usta! A što si takva cava, brate? Jo, pičko, teo si pre mene, pičko je da! Jo, stvarno si! Jo, pičko, teo si! Stvarno si čovek bez imalo srama i stida. Stvarno si čovek bez imalo srama i stida. Hvala ljudi, hvala na čestitkama. Ne mogu da verujem kakav stid i sram treba da te... Hvala ljudi na čestitkama svima. Like, share, subscribe. Ajde, pali random. Free mode, bre. A, free mode, di je to? Pali random, kaži, ja ću se ubijem od ovoga. Hvala ljudi, hvala. Ovo što oni kažu impossible, za mene je pisao kek. Co mi je? Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Tako je, ba to, tako je. Saka ti pusti kukuma su sereš žigu.